Zdravo svima, dobrodošli u novi video. U današnjem videu pričamo o mesu i o generalno životinskim namirnicama. Da li je dobro jesti životinske namirnice, pogotovo meso, da li nije dobro, pa imate tu sad razna mišljenja stručnjaka, pa onda jednog doktora da pitate, on će vam reći nikako ne treba da jedete meso, to je jako loše, ljudi su vegani, treba da budu vegani po prirodi, onda sa druge strane imate ljude koji kažu treba da jedete meso, meso sadrži neke esencijalne makro-mikronutrijente koje su neophodne za čoveka i tako dalje, znači ne možete bez mesa i bez životinskih namirnica da unesete, ne znam, B12 ili tako nešto, zbog proteina, tih aminokiselina koji su mnogo više u namirnicama životinskog porekla. I sad ću ja tu da vam objasnim da li je bolje, da li nije dobro, da li je zdravo i tako dalje. Znači, da li je zdravo jesti meso, i da i ne. Znači, opet kao i za sve, mora da se gleda, ne može toliko preokvirno, preopširno da se gleda na svaku temu. Znači, zavisi za koga, zavisi koliko, i onda na osnovu toga može da se odgovori. Znači, nisu svi ljudi isti. Nekome više prija da jede meso, nekome manje prija da jede meso, nekome uopšte ne prija da jede meso. Drugo, zavisi od toga čime se vi bavite. Znači, nije isto da li si ti profesionalni sportista ili si ti radiš na šalteru u banci i ceo dan si za kompjuterom, odgovaraš na neke mailove ili si programer i tako dalje, ceo dan sediš. Znači, zavisi koliko se trošiš. Ako si ti, recimo, ragbi igrač ili futbaler ili tako nešto, ti se mnogo više trošiš i tvoje telo traži, ja znam, pošto ja treniram u teretani, ja znam, ja kad ne treniram u teretani, meni se mnogo manje jede meso. Kad treniram u teretani, jede mi se meso više. Znači, ako imate potrebe da jedete meso, neko ima veće potrebe, neko manje. Znači, da li je zdravo za onog ko ceo dan radi u banci ili je program ili tako nešto da jede puno mesa? Naravno da nije. Naravno da nije dobro. Opet, sa druge strane, ako imate nekog drvoseču ili nekog sportistu ili tako nešto, njemu će meso odgovarati. Znači, imate ljude koji kažu, ja sam čuo iskustva ljudi koji kažu da posle tako nekog teškog posla, koji su hteli da budu vegani, kaže, ja dođem kući, meni dođe da uzem mast, onu svinsku mast i da kusam ovako kašikom. Znači, toliko im telo traži masnoću i tu jaku hranu, tešku hranu, razumete? Zato što njima treba, opet sa druge strane ovima ne treba. Znači, za ove nije zdravo, ili je zdravo da jedu nešto malo mesa, znači 100-200 grama, tako nešto, ovi mogu da jedu više, naravno. Onda isto tako, imate ovo prvo što sam pomenuo, zavisi od organizma. Znači, neki organizam jednostavno više mu prija da jede biljke. I to je okej. Znači, ne mogu ja sad da kažem, ljudi neki kažu striktno ovako, nije zdravo da budeš vegan, to je katastrofa. Ali kako ja da kažem da je katastrofa ako nekom čoveku to odgovara? Imate ljudi koji su vegani 20-30 godina i sve ih više imate. I možda je njima dobro. Znači, njemu je recimo stvarno dobro, dobro se osjeća, ima puno energije u toku dana, krvna slika mu je super, osjeća se super. Kako ja da kažem da njemu da to nije dobro, ako je njemu dobro? Razumete? Znači, to nema smisla. Isto tako sa druge strane, kako ja da kažem da nije meso dobro ako neko jede meso i na taj način funkcioniše super, ima dobru krvnu sliku, ima dovoljno energije? Znaš, kako ja da kažem da nije dobro? Ja znam recimo dva čoveka, neću da pominjem imena, koji su, da kažemo, i sportisti, ali ovako biznismeni, koji jedu mnogo više, čak skoro sve namirnice koje jedu, svu hranu jedu iz životinskog porekla. Meso, sireve i tako dalje, oni kažu njima to odgovara, njima je tako super. Uzme da pojede recimo bananu, stomak ga iskida. I to je njegovo iskustvo, kako ja da kažem, moraš da jedeš bananu ako njegovom stomaku ne odgovara. Razumete? Znači, morate da pratite osjećaj, da slušate telo. Ako vam telo kaže super mi je, dobro se osjećam, sve je okej, znači, daš mu to nešto, tu hranu, na koju ti odgovara super. Ako ti pojedeš meso i osjećaš se teško, osjećaš da želudac to teško vari, da nemaš energije, osjećaš neku nervozu, znači onda nemoj da jedeš meso. Ko sam ja da ti kažem da mora ako tebi ne odgovara, razumete? Znači, tako da ne postoji generalan odgovor, jeste nije, nego kažem, zavisi za koju skupinu, grupu ljudi, nekima će odgovarati, nekima neće odgovarati. Sada kada pogledamo kako se odgajaju životinje, kako rastu i tako dalje, mislim, to svi znamo, naravno da sa te tačke gledišta to nije zdravo. Ali opet, ako bi gledali na taj način na sve u životu, onda ništa ne bi trebali da radimo. Ja sad mogu da izađem, da trčim, na primjer, da radim kardio napolju, neko će mi reći, nije zdravo da trčiš tu zato što prolaze automobili, zbog
oni zbog izduvnih gasova i tako dalje, nije zdravo da trčiš. Znači ti da izađeš napolje opet nije zdravo zato što ima puno automobila, puno fabrika, pogotovo u velikim gradovima gdje je zagađen vazduh, opet onda ne bi smjelo da izađeš napolje. Razumete, znači uvijek postoji ta druga strana i to nešto što je mana. Ja bih rekao ovako da svako treba da prilagodi sebi. Znači ja na primjer lično, ja ne bih da budem vegan, znači ne bi mi baš odgovaralo da budem vegan, ali opet ne volim da jedem puno mesa, znači ja sam negdje u sredini. Ja volim meso, volim životinske namirnice, ali ne puno. Dok sa druge strane, naravno vi ako volite da jedete više mesa, jedite, ako volite da jedete više biljke, jedite kako vam odgovara, kažem, jednostavno prilagodite sebi. Isto tako važi za mleko. Puno ljudi, pogotovo starijih, ja kad sam bio mali i onda su me moji terali kao uzmi mleko da piješ, uzmi mleko, to je dobro pre spavanja, kalcijum za jake kosti, da se dobro razviješ. A ja mleko ne podnosim, znači belo mleko, kravlje ne mogu da pijem, ne mogu ni jedno. Mogu čokoladno mleko da pijem, ali belo kravlje mleko ne mogu da pijem. I oni, ali to stari ljudi ne razumiju, znači oni misle da je to za svakog dobro. Za mene, da li je za mene dobro kravlje mleko? Naravno da nije. Zašto? Zato što ne mogu da ga pijem. Znači, ako ja sad treba da pijem nešto i da povraćam, onda da li to ima smisla? Naravno da ne, ali opet imao sam drugare i znam ljude koji popiju, ili na primjer moj otac ili tako neko, popije litar mleka dnevno, ništa mu ne fali. Znači, kao vodu da piju. Jednostavno njima to lakše legne na organizam. Isto tako i za gluten ili za Novaka Đokovića, znam da su prozivali za gluten. Kao šta se on folira, šta on izmišlja, sad kao svi jedu gluten, on se nešto pravi pametan. Znači, da li vi mislite da je on toliko glup da on ne zna da li njemu čovjek koji je 20 godina, 30 u sportu, da je on toliko glup da ne zna da li njemu odgovara gluten ili ne? Čovjek je probao, probao je sa glutenom da jede, probao je bez glutena. Video da mu više paše bez glutena, ne jede gluten. I tu je tačka. Znači, sad neki Pera Perić koji ima 30 kila viška, koji pojma u životu nema, uči nekog sportistu koji je jedan od najboljih sportista zadnjih 10 godina i jedan od najboljih sportista svih vremena, uči ga da li on treba da jede gluten, jer on je glup kao on ne zna, znaš. Jer ti stvarno misliš da on ne zna i da on trči tamo 3, 4, 5 sati zato što je glup i zato što ne zna šta mu govora. Znači, naravno da nije tako, tako da nemojte da uzimate to zdravo za gotovo i da vi mislite da ti ljudi, pogotovo profesionalni sportisti, da oni nemaju pojme i ne znaju šta im paše. Naravno da znaju. Tako i ovo što sam pričao za tuširanje hladnom vodom. Znači, nije Novak budala što se potapa u ledi, jer mislite da njemu nije lakše da uzme i da posle meča ode kući i da sedne da gleda TV. Naravno da mu je lakše. Ali zna koliko benefit ima od te hladne vode, od tog istezanja, od tih masaža i tako dalje i tako dalje. I od toga što ne jede meso. Znači, on, da mu prija meso, jeo bi. Ali vjerojatno pošto mu ne prija, ne jede i to je okej. Okay. Znači, problem je što ljudi misle da striktno za sve je isto, znaš, svi mora da radi isto. Za čovjeka je zdravo to i to, i tako je za sve. Ali to nije. Isto tako i za spavanje, o svemu možemo da pričamo. Da li je spavanje 8 sati je zdravo, na primjer. Nekome treba 9 sati, neko može da funkcioniše sa 6 sati sna. Znači, ne postoji fiksno generalan odgovor za sve. Jednostavno, sve zavisi od čovjeka do čovjeka. Tako da kažem, nemojte da to gledate na taj način, zato što ne postoji striktan odgovor. Možete da jedete meso, ako vam se jede, jedite, ako vam se ne jede, nemojte da jedete i to je na vama. Znači, šta je zdravo, šta je nezdravo, kažem, zavisi od čovjeka, zavisi od toga od vas, zavisi od tome čime se bavite, šta radite, od vašeg organizma i tako dalje. Ono što je bitno, slušajte svoj organizam. Znači, niko ne može bolje da vam kaže za vas od vas, to jest od vašeg tela. Znači, ako vam je dobro, jedite, ako vam nije dobro, nemojte da jedete i to je to. To je to za ovaj video, hvala što ste gledali, vidimo se.